Ovde je pre izvesnog vremena rađena i telekomunikacijona mreža i ulica je zaista u lošem stanju, a pre jednog mesec, dva kada sam obilazio ovu ulicu, kada su krenuli radovi na vodovodnoj mreži, obećali smo i potpuno novo asfalt i ja želim najpre da se zahvalim ljudima u ovoj ulici na razumevanju i na strpljenju. Znam da im nije bilo baš prijatno dok se radila i vodovodna mreža i posle toga dok se stabilizovala cela ulica što se tiče prašine, ali to su jednostavno neminovni građevinski radovi. Imaće sada kvalitetnu vodovodnu mrežu, nov kvalitetan asfalt, negde oko 550 metara nove ulice. Ono što nas očekuje u ovom delu grada za sledeću godinu, radi se projektna dokumentacija za Berilovski put, znači put prema Berilovcu koji je takođe u lošem stanju. Radit ćemo ga u fazama. Nadam se da ćemo uskoro sa vama obići i radove na izgradnji crpne stanice u Berilovcu. Da napomenem da se tamo radi u izvoru i uvođenje kanalizacione mreže, a da Berilovac čeka na red, što se kaže, da dođemo i do njih. Jednostavno pokušavamo da u svakom delu grada radimo na infrastrukturi i da ljudi imaju kvalitetnu infrastrukturu. Do kraja godine očekuje nas još par asfaltiranja, ulica Živojina Nikolića Brke, Prvomajska ulica, sve one ulice gde je vodovod već odradio vodovodnu mrežu, dakle radimo jedno sinhronizovano sa javnim preduzećima, menjamo vodovodnu mrežu, a zatim menjamo i kompletnu asfaltnu masu na ulici, odnosno kompletno nova ulica, i vidjet ćemo u dogovoru sa ljudima iz direkcije šta ćemo raditi sa ulicom 7. juli, s obzirom da je vrlo zahtevna ulica, a već se približavamo kraju građevinske sezone. Ugovor je zaključen, odnosno dat je na potpis, vrednost ugovora je negde oko 20 miliona dinara, ali kažem, tamo moramo da radimo pažljivo, jer puno ljudi tamo gravitira, puno je zgrada, puno je automobila i procenit ćemo da li možemo da završimo taj posao do kraja ove građevinske sezone ili ćemo to prebaciti u sledećoj godini. Uglavnom će se i ta ulica raditi iz budžeta za 2018. godinu, a već polako u dogovoru sa ljudima iz direkcije pripremamo i spisak radova i ulica za 2019. godinu.